Peđa Golijanin, predsednik odbojkaškog kluba Partizan. Dobar dan, dobrodošli. Učestvujete u organizaciji ovog turnira. Šta možete više da nam kažete o turniru koji je humanitarnog karaktera? Pa evo, pre svega, pre jedno desetak dana na ideju Igora Miklje da pravimo humanitarni turnir sa našim teniserima koji su zbog ove nastale situacije u Beogradu. Odmah smo se odlučili da krenemo u tu realizaciju. Za jedno kratko vreme smo uspeli da napravimo, ja se nadam, uspešan i kvalitetan turnir, trenutno najkvalitetniji na svetu. Pre svega što je to bilo humanitarnog karaktera, a drugo što je to je jedna promocija našeg grada i to je jedna lepa stvar koju normalno odbojkaški klub Partizan na obe ručke prihvatio da učestvuje u organizaciji. Ono što je zaista divno videti, a to je entuzijazam kod igrača i sa kojom željom su čekali da se vrate na teren. Pa normalno, kao teniseri, kao i svi sportisti, posle pauze od skoro 3 meseca i da kažemo da je ovo prvi događaj tog tipa u svetu, vraćanja sporta i da kažemo i na male ekrane i to, svi smo željni, ja kao, iako dolazim iz odbojke, sam pasionirani ljubitelj tenisa i jedva sam čekao da opet gledam tenis na televiziji, a imam i sreću da to gledamo sad uživo ovde i da beogradskoj publici i članovima našeg kluba omogućimo i prijateljima da gledaju uživo naše najbolje tenisere. Dobra stvar je što je i publike bilo, odnosno bit će i dalje tokom ovih mečeva. Pa da, ideja je bila kad smo počeli ovo da pravimo, da napravimo jednu pre svega humanitarnu priču i da napravimo jedno lepo druženje igrača, ljubitelja tenisa i da se pokrene jedna priča i koja iza ove neke naše humanitarne priče nastaje jedan teniski, da kažemo, tur koji nastaje u našoj želji, gde će se vrati veliki broj igrača koji igraju i stvarno je retka prilika da možemo da gledamo kod nas kući. I evo, kao što sam i čuo, da će prenosi ovoga ne samo da idu u region, nego da će mnogi da preuzmu u svetu i to je jedna promocija i naše grade i naše države i to je stvarno, ajde da kažem, veliki dobitak za sve nas, uopšte, kao nekog sportskog radnika. Ja sam jako srećan i uzbuđen zbog svega toga. Malo čas ste pomenuli odbojku. Što očekujete uopšte u nastavku ove godine od sporta? Koliko je realno uopšte predviđati? Što se tiče odbojke, naš savez je donao jednu odluku pre jedno mesec dana da se završi prvenstvo sa postojećim rezultatima i to je jedna realna opcija u tom trenutku. Mnogo je teško nastaviti vrhunske sportisti, koliko god se mi to trudili da nastave posle takve pauze, da postižu vrhunske rezultate i kvalitetne igre. Moglo je doći do povrede i mnogi drugih stvari i to je neka realna sezona, krećemo ranije. Ipak sam dobio obaveštenje tako da je to jedna sjajna sudija, sjajna organizacija našeg opšte saveza i dobra odluka i jedva čekamo da krenemo. Mi smo krenuli pripreme kao odbojkaški klub. Već čim je to dozvolilo propisi, krenuli smo i radimo i polako se pripremamo za sledeću sezonu. Olimpijske igre su odložene za sledeću godinu. Kolika je šteta za odbojkašice koje su Srbije, koje su u fantastičnoj formi? Pa šteta je za sve sportiste kad se to odlaže i stvarno stvara neki problem. Mislim za naše odbojkašice da nije problem, su one sjajne, lepe naše dive koje prave fenomenalne rezultate i uopšte ne sumnjamo u njih da će nas obraduju sa nekom od medalja. Ja se nadam najsjajnijom. Postoji mali žal što muškarci nisu na olimpijskim igrama, to je splet nesrećnih okolnosti jer oni zaista zaslužuju da budu tamo. I čekamo, ja jedva čekam da krene sezona nova i evo mogu nešto kažem, evo pozvani su neki naši igrači iz našeg kluba na pripremne reprezentacije koje počinju za par dana, tako da reprezentacija se polako skuplja i priprema za takmičenje koje ih očekuju. Ja se nadam da neće biti više prekida ovako kako su bili, jer svi smo patili kako sportisti, rukovodioci klubova, najviše navijači, pošto nije bilo sporta. I jedva čekam da krene. Hvala vam i mnogo sreće u nastavku godine. Ništa, hvala i vama.